Predavanjem o saobraćajnim pravilima počeo je trening bezbedne vožnje za decu bicikliste u Novopazovačkoj osnovnoj školi koji je bio namenjen učenicima petog razreda. U drugom delu je usledila praktična obuka na poligonu u školskom dvorištu. Pored toga, kako se vozi, naučili su i šta je sve neophodno od opreme i kako se priprema bicikl za vožnju. Moram prvo da proverimo gume, da uključimo svetla ako ne rade, da pitamo mami ili tatu s kim živimo da nam kupe, pošto bez svetla ne možemo da vozimo. Da proverimo kočnice, zato što da bi mogli da zakočimo. Mi smo naučili znakove za prednost i sve ostale znakove. Naučili smo kako pravilno vozimo bicikle i sve ostalo. Naučila sam da kad imamo dva biciklista, jedan skreće, na primjer, desno, a drugi pravo, i kad ide jedan auto, da ovaj da mora, iako staje prvenstvo prelaza znak, da mora biciklista onaj koji ide pravo da prolazi. Da li je bitno poznavati saobraćajne propise iako vozimo bicikl? Bitno je dosta, zato što može da dođe do saobraćajne nesreće i velike nezgode. Najčešće vozim subotom i često idem biciklom, ali sada možda i neću više da idem, zato što kreće hladni dan i pa onda neću više da idem biciklom. A voliš da voziš bicikl? Puno. Verujem da svako može da vozi bicikl, samo bi trebalo da se potrudi da nauči pravila i da bude spreman za to. Vozim često bicikl, nisam poštovao, vozio sam bez ruku, ali sad poštovam pravila. Zašto? Pa mogu da se povredim ako ne poštujem. Biciklisti su jedna od najugroženijih grupa u saobraćaju. Upravo zato je Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa Savetom za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja pokrenula projekat ovakve vrste treninga u kojem učestvuje i lokalni Savet za bezbednost. Akcenat je na najmlađima. Bicikliste smo prepoznali kao jednu od najugroženijih grupacija učesnika u saobraćaju, a kada su deca u pitanju, tim pre smo želeli da na neki način doprinesemo njihove bezbednosti u saobraćaju. Mnogi od ovih učenika svakodnevno voze bicikl, a čak su i priznali da nisu uvek poštovali pravila jer nisu bili upoznati sa opasnostima kojima se izlažu. Ovaj trening im je ukazao upravo na to.